Dušanova ulica puna Nišlija. Dobro raspoloženje, bogat muzički i umetnički program vratili su građane u 80. i 90. kada je ova ulica bila centar gradske atmosfere. Ja sam oduševljen, pravo da vam kažem. Nisam ni znao za ovaj događaj i sad se evo šetam ovde i prelepo nešto. Dugo godina ovo nije bilo u Nišu. Nije lakše malo da se evociraju uspomene iz tog vremena, to su bili dobra vremena. Meni je to nešto posebno. One davne godine su mi bile stvarno prelepe i predivne. Sećanje su se probudila kod Nišlija koji su u ovoj ulici proveli mladost, ali su u celodnevnoj zabavi uživali i najmlađi. Dopadaju mi se gramofonske ploče i džedaj. Ofarbani oni čika. On ti se najviše dopada? Da. Dopada mi se da pravim piramide, dopada mi se da slažem neke slagalice. U prepodnevnom delu koji je namenjen uglavnom deci i omladini učestvuje preko 50 umetnika. Organizovane su muzičke i umetničke radionice, pripremljen je poligon sportskih veština. Tu su i DJ-evi. Večernji program namenjen je staroj publici, a nastupaju tribut bendovi, Beatlesi, EKV i Queen. Ova je ulica bila, tako reći, epicentar gradskog dešavanja. A ovaj mi smo želeli da podsjetimo malo starije i da pokažemo mlađima kako je to bilo i kako bi možda moglo da bude nadalje. Ovaj, probali smo prošle godine, bili smo pozitivni i dalje smo pozitivni, evo po drugi put. Zbog koncerta, ali i ulične zabave, Dušanova ulica od Imidža do Stare Srbije zatvorena je za saobraćaj do ponoći. Festival podržava turistička organizacija Niš, a pokrovitelj je Idea.